Naš gost ovog jutra je profesor dr. Dragana Simić, kardiolog. Doktore, dobro jutro, dobrodošli. Hvala na pozivu. Kažem, uvek je važno da se viđemo, da govorimo o zdravlju. Posebno je važno govoriti o preventivi i hvala Bogu kada nemamo neku akutnu temu koja je sada brine naše gledalce. Naravno, mi smo rekli i komentarisali ovih dana, kad god nam nešto fali, mi se nekako žalimo na vreme. Kažemo, proleće kad mu vreme nije, s tim da je februar kalendarski, mi vidimo da temperature već danima unazad su izuzetno visoke. Kažu, hronični bolesnici osjetit će promene. Oni koji imaju svoje standardne terapije za kardiovaskularni sistem i oni osjećaju i umor, ali osjećaju i mladi i stari. I onda kada se dese neko tako malo i promene vremena, najčešće se i napune ambulante, ljudi više dolaze. Da li ima povezanosti stvarno? Više ljudi tako u ambulantama, je. Da. Kada, jel da, ima? Globalno da, da, globalno da. Pa jeste malo i vreme stvarno čudno. Ne mogu reći da to je pravilo da bude ovako, 15-20 stepeni u februaru, ali tako je, to je to. Moramo se svi prilagoditi. Ono što je važno da kažem jeste da možda gledano što tiče hroničnih pacijenata, veliki broj njih ima neku vrstu blago pogoršanja. U smislu da teže dišu, kraći nedostatak vazduha, više se zamaraju, manja tolerancija napora. Tako da jednostavno ja vidim da je, javljaju se, hoće da dođu na pregled zato što su loši nego što su bili. E sad, znate kako, to kad mi njih pregledamo, to ne mora biti objektivno da su oni stvarno u nekoj vrsti hemodinamskog pogoršanja, ali subjektivno su lošije. Što donekle može se objasniti ovim vremenskim uslovima itd. itd. E sad, naravno, imate pozivi mladih osoba koji nemaju nijednu dijagnozu, tako je, koje se javljaju i kažu jedva se krećem, nemam snage, nemam energije, pospan sam, vrti mi se u glavi itd. itd. E sad, znate kako, to je sad, kako da kažem, teško medicinski objašnjivo zašto je to tako, ali na neki način... Postoji u narodu, kao što ste rekli, možda ne medicinski dijagnoza, ali kažu to je taj i prolećni umor. I kada se to prvo, to neko vreme počne da se menja, naravno da ljudi, valjda, izađemo možda malo iz hibernacije, iz onog zimskog perioda, nastavimo da se hranimo isto. A možda manje trošimo... Tako kalorično. Kalorično, da. I to negde ti prelazi, kako bih rekla, treba i da prilagodimo i telo, ne samo um na ovo vreme, nego zaista i ono što... Da, ali, pazite, ali ja ljudima kažem, ipak je bolje da bude plus 10 nego da je minus 10. Je li tako? Za srce, je li tako? Da, da. Tako da mislim, znači, u principu vreme je dobro. Ovo je, jeste promjena ogromna i tako dalje. I jeste da postoji, istina je da postoji jako puno pacijenata koji su meteorotrope i koje reaguju na ove probleme. Znači, imaju te ogromne varijacije od dana do dana. Ali, kako da vam kažem, oni ipak moraju da se u tako nešto uklope, moraju da prilagode život. Važno je da svi zdravo živimo, da imamo taj odnos prema ishrani, što je jako važno, prema fizičkoj aktivnosti, da ne radimo ništa što nije dobro za naše zdravlje. Kad to kažem, mislim na prevelike količine alkohola, cigarete, hrana koja je jako kalorična, masna i tako dalje. I naravno, jako je važna fizička aktivnost. Ja isto vam moram reći ono što isto jako važno, o čemu se jako puno govori u Evropskom udruženju kardiologa, jeste uticaj sve više aerozagađenja na kardiovaskularni sistem. I to je jedna tema koja se jako otvara. Mi imamo jednu konferenciju od dva dana, 7. i 8. marta, u European Heart House, u tom centru, znači Evropskog udruženja kardiologa, gde je glavna tema od zemlje do zemlje uticaj i stepen zagađenosti vazduha i uticaj na zdravlje, odnosno u slučaju ne na pluća i respiratorni sistem, nego na kardiovaskularni sistem. Jer su oni došli do nekih brojeva da je to jako važan faktor rizika, jer vi praktično ceo dan udišete. A moramo da dišemo, to nije već stvar izbora. I to će biti onako jedan vrlo važna tema, verovatno, narednih godina, o tome će se mnogo više pričati, jer će se to dovesti u jedan vrh faktora rizika za kardiovaskularne bolesti. Shodno činjenici da je danas vreme ni isto kao pre 50 godina. Ili pre 20, ili pre 15. Ili pre 10, slažemo se. Verovatno je i zato razlog možda što osobe koje nisu starije imaju već problem sa kardiovaskularnim sistemom, pa kažu što sve više i mladih se javlja i da je to negde verovatno i tehnologija i tehnika i način života i sve ovo što... Opet vam kažem, u Srbiji jako puno ljudi imaju prekomernu težinu. Mladi, govorimo njima, jako puno njih nije fizički aktivno ili minimalno. Veliki broj mladih ljudi puši i veliki broj ljudi uopšte u ishrani i u načinu života i prema tom kardiovaskularnom sistemu nemaju nikakav obzir. Potpuno se ponašaju kao da im je niko zagarantovao
znači 100 godina života. A upravo da vam kažem, vi znate, u Srbiji oko 23.000 ljudi godišnje dobije infarkt miokarda, oko 150 do 160 dnevno. Mi imamo vrlo veliku incidenciju infarkta kod osoba koji su ispod 45 godina. Mi smo sad napravili jednu malu bazu podataka koja se otvara u sklopu udruženja kardiologa, gde će svi kardiolozi iz raznih centara ubacivati podatke o tim mladim ljudima koji dobiju infarkt, da pokušamo da nađemo neku korelaciju, da li je to su najviše cigarete, ili je to prekomerna težina, ili je to hipertenzija, ili je nelečeni dijabetes, ili stil života i tako dalje. Znači, to je sad jedan veliki projekat koji mi otvaramo u sklopu Udruženja kardiologa Srbije. E sad, doktore, moram da vas pitam, tu smo sad kod preventive zapravo. Mnogi mladi misle da, kažu, ja se osjećam odlično, pijem i Coca-Colu, izađem i uveče, popijem i alkohol, pušim dve paklice cigara dnevno, ali vidiš, ništa mi ne fali. IT-evac, sedi za kompjuterom ceo dan, to mu je posao. Kaže, ja živim savršen ovaj život i meni ništa ne fali. Da li infarkt, bilo kakav zastoj, trom, bilo šta što može biti... Može se desiti njima. Ne da se desi njima, nego bez ikakve najave, da se on samo desi. Dakle, sad tu govorimo o preventivi da neko ko nas sluša i kaže, pa dobro, ja se poprilično dobro osjećam, ali sad ako me malo uplaše, možda ću se pozabaviti time. Kaže, voće i povrće, nikad u životu, što ima jedan voće i povrće. Zato što ljudi ne osjećaju postepeno da im nešto fali, nego samo u jednom trenutku bude kao grom iz vedra neba. Znači, već su 40. Kada punite 40 godina u Srbiji, znači, pali se crveno svetlo. Vi već ozbiljno morate voditi računa o faktorima rizika. Morate tačno znati koliko vam je loša LDL, koliko je, znači, trigliceridi, koliko vam je šećer i to morate povremeno kontrolisati. Već tada morate imati zacrtan plan neke fizičke aktivnosti nedeljno. Već tada svakodnevno morate kontrolisati težinu i šta jedete i šta unosite. Isto tako je važno da ne pušite, to je naravno jako loša stvar i naravno svi ostali faktori. Znači, alkohol, količina stresa, količina kretanja. To je genetski, verovatno, kad pogledamo nazad. Oni su posebno ugroženi jer je veliki deo dana za kompjuterom. I oni moraju da imaju kompenzaciju fizičke aktivnosti svaki dan. A takvih je sve više ljudi. Tako jer, to je prosto današnjica i zanimanje koje je vrlo i vi imate entitet u Americi takozvane kompjuterske bolesti. To su ljudi koji su preko 8 sati dnevno na kompjuter. Oni tačno imaju određenu kliničku sliku. Jedna od tih stvari jeste slaba fizička aktivnost i taj zamor. Čim izađe, srce nije adaptirano na fizičke napore i on već na drugi sprat mora da stane, jer nema vazduha. I naravno, minimalna potrošnja, uste neke redovne obroke i eto kilograma koji začas dođu. Spomenuli ste i ovo opterećenje genetsko. Posebno su udruženi ljudi čiji genetika je takva da su otac ili majka imali kardiovaskulni događaj, imaju stent, bajpaseve, infarkt, koronarnu bolest, detektovanu. Oni su specijalno ugroženi i oni kao takvi moraju da jako vode računa uopšte o tome. Znate kako to ima obično bake i deke? Kažu, jao, ona ceo život kuka da je nije dobro. I evo, doživela 100. godinu. Sad nam se čini nekada da je, uslovno rečeno, bolje kada organizam daje malo po malo simptome, pa se mi bavimo sobom i našim zdravljem, jer pomislimo, evo, sad je kraj, hvala Bogu, sve bude kako treba, a nažalost nam se desi da mlada osoba, sportista, mu se prekine život i imali smo situacije, a da mu nikad ništa nije falilo. E sada govorim to upravo kao komparaciju toga da neko ko redovno se bavi svojim zdravljem ima manju šansu da mu se desi nešto fatalno. Znači, niko nije apsolutno zaštitan. Na, apsolutno, ali opet neko ko je zdrav nikad i ne ode kod doktora. Da li je ono što govorimo? Ali ono što vam iz iskustva kaže, retko kad se to dešava kao što vi kažete grom iz vedra neba. Razumete? To je jako retko. Najčešće ti ljudi osjećaju neke preznake. Imaju neke preznake. Ali ih ne primećuju. Ne primećuju i ne reaguju. Razumete? I kao posljedica toga se to desi. Znači, on je već određeno vreme imao neke stezanja, probleme, pritisak u grudima, pečenje, ali to nije prepoznao. Nije shvatio da treba da ode da se javi. I u nekoj petoj situaciji se tako nešto jako loše desilo. Nešto jako loše dogodi. Znači, jako je ovako. Na prvu loptu te pacijent kaže, ja nikada nisam imao te kolo. Nikada ništa, da. Ali kad si malo popričati i tako dalje, i to sve polako izanalizirate, anamneza, vi saznate da on ima u nekim momentima neke tegobe koji su bili predznaci ovako nečega. Doktore, da li je, uslovno rečeno, redovni sistematski pregled ili bar oni jednogodišnji mogu ukazati na potencijal problema, na moguće da nešto nismo primetili, da organizam već pokazuje da li putem
tih analiza ili možda EKG-a ili bilo kakvog pregleda koji može ukazati, pa boga mi ovde nešto se dešava, da li ste prepoznali to i to? Da li je moguće tako? Znači, preventivni pregledi u Srbiji se rade, ali veliki broj ljudi ne ide na preventivne preglede, pogotovo muške populacije te 40. a 50. Da li vi dobrim pregledom i screeningom pacijenta možete izračunati rizik za kardiovaskularni događaj? Da. Da li postoje nekakve formule na osnovu kojih mi radimo te rizike od osobe do osobe? Da. Postoji takozvani individualni pristup gde vi ubacite 5-6 parametara, znači sistolni krvni pritisak, šećer, onda težinu, pušački status, porodično opterećenje, trigliceride i tako dalje. I onda vi dobijete u toj formuli koja je napravljena, imam ju u telefonu, kad mi pacijent dođe, ja ga onda skrinujem odmah, izbaci se znači jedan broj. To je procenat koji je vezan za tog pacijenta kao individualni rizik, koliko će on u narednih 10 godina imati šansu da dobije neželjeni kardiovaskularni događaj. Da li infarkt, moždani infarkt, srčani infarkt i tako dalje. Znači, ta prevencija je jako važna. To se dešava i u svetu, u Evropskoj uniji. I oni vide da se tu masa ljude gube, ljude umiru naprasno, zato što nisu pregledani i nisu ubačeni u sistem da se leče. To radimo sad i mi. Jedini problem je što su mi praktično od te 4 velike grupe zemalja evropskih stavljeni u 4. grupu. Bili smo visok rizik, sad smo zemlja sa vrlo visokim rizikom i znam su te tablice i ti formulari jako striktni. I mi praktično, kad nam dođe 10 ljudi, u 1 do 2 izračunate da je on u zeleno sa vrlo malim rizikom. Svih 8 je praktično mladi ljudi koji još uvijek nemaju neke tegobe velike. Su u riziku. Ali to već možda razlog što... I ta osoba već mora da se kontroliše. Da. I to je ta suština. Mora da zna koliki mu je šećer, kolike su mu masnoće. Nekako imamo utisak da nemamo tu naviku da mislimo o zdravlju onda kada nam je dobro. To je življenje. Da, nego obično... Pa to već nije navika. Da, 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 jasno, ali prosto nismo još podigli dovoljno možda sve s toga da je trenutak kada se osjećamo dobro, isto trenutak kada treba prokontrolišamo da bi zadržali to dobro i da se najčešće javljaju ljudi koji već beže, mnogi kažu joj ne mogu, ko zna šta će mi doktor reći, bolje da ne odem. I sad se vraćam na našu staru priču, ne mogu da ne pomenem i da vidim da li smo se tu bar malo poboljšali. I u lekove od komšinice, od tetke, od strine, kažu ako njoj pomaže, pomaže meni. Da, za hipertenziju. Počinje poleti glava, pomeri malo povišen pritisak, neće dođe na kontrolu i onda on uzme supruge tabletu i kaže počeo sam njene. Ili od ovoga, onoga. To je malo sve bez veze. To je opasnost. Da, ali takvi su naše ljudi. Mi smo praktično to... Dobro, valjda mi služimo o tome da malo podignemo svest i da ih podsjetimo, da ih podsjetimo. Stalno treba pričati, pazite, puno je ljudi mladih. Znači, dominiraju 80-a godišta, 70-a, 80-a. To su jako mladi ljudi kojima mi maksimalno pomognemo. Stavimo stent, uradimo primarnu PCI i otvorimo krvni sud. Ali on se već vodi da je imao infarkt. Već ima problem. I on već ima, kako da vam kažem, narušenu funkciju miokarda i, kako to postoji udruženje pacijenata, moja druga šansa da ne dobijem novi infarkt. Neću to, hoću ovo i tako dalje. Doktore, hvala vam na odvojenom vremenu i hvala na ovom podsjetniku za naše gledaoce.